Krastajca, luti, kromiće, praze, magdenovče, morkovče, sve što je za doma. Sve prirodno mi je, za nas, znaš, ne je za prodavanje, sve za nas je. Nadive su pčelite se zanimava, cega se počne dve godine. Do se ga gi razmnožuvaše, prvim počne od 10 sandačenja, pa evo gledaš deka sive, ovije se ga podmladog zagodinava zdravlje, Bože, koliko za nas možda ke ima nešto da istaje. Damo večer vas, Batulečko kino na MakeDox. Kino! Sa ovog imat se po legendi ime to dobijeno u turskog vreme, će reći me kameni murenka, onaka crnica. U turskog vreme se proizvodivalo, znači svilena buba od tije murenke to ovdje ugledovali. Danas kad zažalo već je ostanati se ušte nekoliko korenja onaka što ih koristime, koliko za jadenje. Inače ih koristili po stari, te ih koriste i za rakije, imaše poveće rod. Inače mnogo fina je i murenkovata rakija.